Ukoliko salon knjige i grafike ne bude održan u februaru, Dom kulture Pirot nastojeće da organizuje ovu manifestaciju tokom proleća. Mi se još uvijek nadamo da će možda moći da se uradi sajam knjige i grafike. Planirano je od 18. do 25. februara. Mi smo pokrenuli proceduru koja je sve potrebna, znači javne nabavke treba da završimo i tako dalje, da bismo mogli uopšte da uradimo sajam knjige i grafike. Međutim, situacija je zaista takva da vrlo malo vremena je ostalo, možda još desetak dana da se prelomi da li će biti ili neće biti, ali u svakom slučaju čak i ako ne bude u ovom terminu naš sajam, postoji mogućnost da se pomeri za mesec ili dva. Vidjet ćemo, kažemo, opet kakva će biti situacija. U slučaju da zbog epidemiološke situacije ne bude moguće organizovanje salona knjige i grafike, Miško Ćirić, direktor Doma kulture, kaže da se razmatra organizacija ove manifestacije u manjem obimu, poput mini sajma knjiga u hali K ili na otvorenom ispred Doma kulture. U svakom slučaju biće objavljen zbornik radova pristiglih na konkurs za kratku priču i biće dodeljene nagrade autorima najboljih radova, kaže Ćirić. Već je pristiglo dosta radova, očekujemo naravno, pogotovo zadnjih dana najviše radova obično pristigne, tako da ćemo mi taj deo sajma da odradimo, odnosno radit ćemo zbornik za kratku priču, žiri u sastavu Vule Žurić i Dejan Stiljković će pregledati sve radove, kada oni izaberu one radove koji će biti nagrađeni i oni koji će se naći u zborniku za kratku priču, mi ćemo odštampati zbornik, uradit ćemo promociju, eventualno promociju neke knjige, odnosno nekog pisca i svakako ćemo podeliti nagrade. Konkurs za kratku priču otvoren je do 25. januara. Autori najboljih radova dobit će novčane nagrade. Za prvo mesto predviđeno je 20.000 dinara, za drugo 15, a za treće 10.000 dinara.